ako bude druge klase, Aldina je odgovorna. Ha? Jel, Aldina? Neće biti puno, nadamo. Neće biti puno. Nadamo se. Ajde, dobro. Ali je dobro, stvarno. Jeste, nema šta. Ha? Stvarno je dobro. Vrh. Ovo da pripremimo kolegama da ne moraju da se muče uopšte. Koji je ovi u Suodolu? Jeste. Pa to su neradnici, oni svakako. Nisu, nemojte tako, to su moje kolege. Pa dobro, dobit će sve kako treba, a? Sve. Novi zasad, sutra ga vežemo, počinjemo vezati. I on je rodio. Boga mi tu ćemo da beremo.